Knjiga Nemina 6. Novo protivljenje obnovi. A kada su čuli sa Navalat, Tovija, Gise, Marapin i ostatak naših neprijatelja da sam obnovio zid i da u njemu nije ostala ni pukotina, iako do tada još nisam bio stavio krila na vrata, sa Navalat i Gisem su mi poslali poruku. Dođi da se sretnemo u Kefiru, u Onanovoj dolini. A nameravali su da mi nanesu zlo. Ja sam im poslao glasnike i poručio. U velikom sam poslu i ne mogu da siđem. Zašto da stane posao kada ga ostavim i siđem k vama? 4 puta su mi slali istu poruku, a ja sam im uzvraćao istim rečima. Tada mi je Sanavalat i 5. put poslao istu poruku po svom sluzi, a u njegovoj ruci je bilo otvoreno pismo. U njemu je pisalo: pročulo se među narodima, a i Gisem kaže da ti i Jevreji nameravate da se pobunite. Priča se da zato obnavljaš zid, da ćeš biti njihov car. I proroke si postavio da u Jerusalimu objavljuju o tebi. Car je u Judi. Sada će i car čuti za to. Zato dođi da se zajedno posavetujemo. Ali ja sam mu poslao odgovor. Ništa se nije dogodilo tako kako govoriš. Ti to izmišljaš iz srca. Naime, svi oni su hteli da nas preplaše, jer su govorili: klonut će im ruke od posla koji se neće završiti. Zato, osnaži moje ruke, Bože. Tako sam otišao do kuće Semaje, sina Metavejlovog sina Dalaje, jer on se zatvorio i poručio: hajde da se sretnemo u domu Božijem, usred doma, i da mu zatvorimo vrata, jer će doći da te ubiju, noću će doći da te ubiju. Odgovorio sam mu: za da bežiš čovjek poput mene, za neko kao ja da ode u dom da preživi. Ne, neću da idem. Tada sam shvatio, gle, nije ga Bog poslao. Za proroštvo koje mi je prorekao, podmitili su ga Sanavalat i Tovija. A podmitili su ga da bih se preplašio, da bih postupio onako i sagrešio, da bi mi ocrnili ime i narugali mi se. Seti se, o moj Bože, Tovije i Sanavalata po ovim njihovim delima, kao i proročice Noadije i svih ostalih proroka koji su me zastrašivali. Tako je zid bio dovršen za 52 dana, 25. dana meseca Elula. Protivljenje završetku zida. Čuli su za to svi naši neprijatelji i uplašili su se narodi koji su bili oko nas, pa su se jako pokunjili. Jer znali su da je ovaj posao urađen uz pomoć našeg Boga. Također, tih su dana mnogi judini glavari slali pisma Toviji, a od Tovije su pisma dolazila njima, jer su se mnogi u Judi s njim povezali zakletvom. Naime, on je bio zet Arahovom sinu Sehaniji, a njegov sin Joanan je oženio ćerku Varahinog sina Mesulama. Još su predamnom govorili o njegovim dobrim delima, a moje su reči dojavljivali njemu. A Tovija je slao pisma da bi me zastrašio.